U nedelju 11. novembra studenti Akademije umetnosti iz Novog Sada iz klase Nikite Milivojević izveli su diplomsku predstavu Život drugih, pisma sebi u Narodnom pozorištu Toša Jovanović. Samo da napomenem da je ovo, kao što smo rekli, predstava dokumentarnog tipa, znači u pitanju dokumentarni teatar. Ova naša diplomska predstava naše klase i naš profesor imao ideju da napravimo predstavu o nama samima. To je nekako, znači počeli smo od nas, od naših strahova, naših želja, naših htenja, naših očekivanja u budućnosti, pošto smo s ovom predstavom faktički zakoračili u jedan novi korak u svom životu. Tako smo, pored nas što smo pravili predstavu nama, smo pravili predstavu ljudima iz našeg okruženja. Tako smo imali zadatak da intervjuišemo ljude različitih starosnih dobi, od 10, 20, 40, 60 i 80 godina. Jednu osobu koja je otišla u inostranstvo i vratila se, jednu osobu koja je otišla u inostranstvo i nije se vratila. Zatim smo od toga jednu godinu dana sklapali ovaj finalni rezultat koji ste imali priliku večeras da vidite. U ovoj predstavi glumci odgovaraju na ista pitanja iz života u različitim ulogama. To su otvaranje jednih životnih nekih tema i pitanja koje nisu onako sadržene u razgovoru. E, kako si danas, šta ima i tako dalje. Tako da je to ono što i daje neku ozbiljnost. A reakcije su jako različite. Igrali smo stvarno dosta i mi smo se iznenadili koliko smo imali prilike da igramo. Čak smo igrali i u Slovačkoj, što nam je bilo jedno od najvećih iskustava, jer smo se jako brinuli kakva će biti reakcija. Ipak je ovo priča o nama, o našoj zemlji, o našim ljudima, o tome kako se oni osjećaju. Međutim, ispostavilo se da su to neki problemi i neka pitanja koje verovatno more sve nas, da se svi bojimo nečega, ne bojimo se možda svi buba, ali se bojimo svi nečega i nešto nas, neki problemi nas muče. I to je ono što smo, čime smo uspjeli da nekako stupimo u kontakt i sa tom publikom tamo i prošli smo stvarno jako lepo. Uglavnom su reakcije različite, nekada se ljudi smeju, nekada je publika užasno tiha, ali na kraju uvek iz nekog razgovora koji imamo prilike ponekad da tako obavimo sa nekim od ljudi koji su gledali, shvatimo kakav je zapravo bio utisak i mi smo iznenađeni, ali izgleda da smo postavljali prava pitanja. U klasi Nikite Milivojevića ove godine diplomiralo je i troje naših sugrađana, koji su takođe igrali u predstavi Život drugih, pisma sebi.